Novi Sad u svojoj relativno dugoj istoriji beleži 5 kritičnih godina u odbrani od poplava. Rekonstrukcija i nadvišenje odbrambenih linija Keja počela je pre 2 godine. Nasip je podignut za oko 80 cm, a popravljena su sva slaba mesta na Keju. To sve bi trebalo da nas sačuva od vodostaja od preko 8 metara. Onda će Novi Sad biti bezbedan isto koliko su bezbedni svi gradovi uzvodno i nizvodno na levoj obali od Novog Sada. Međutim, je jedna posebna razlika između toga što je Novi Sad najugroženiji grad praktično svojim geografskim položajem u odnosu na ostale gradove. Do juna bi trebalo da bude završeni magacin u kom će biti skladištena mobilna oprema koja će se koristiti samo u slučaju izuzetno visokih vodostaja Dunava. Gradnju magacina finansira Svetska banka, oprema je vredna 670.000 evra. Pre 2 godine smo započeli sa radovima, Kej je u potpunosti završen, mobilna oprema je kupljena i dopremljena, čeka se ovaj magacin da se ona unese i ovaj magacin trenutno se nalazi u halama luke. Mi ćemo 17. maja imati probnu montažu te mobilne opreme, u stvari ta mobilna oprema će biti na otvorima na Kejskom zidu ka prilazima ka reci. Kada ceo posao bude gotov, Novi Sad bi trebalo da bude zaštićen od visokih vodostaja. Ipak u više navrata se pokazala tačna misao idejnog tvorca hidrosistema Dunav Tisa Dunav Nikole Mirkova, da kao što su vode večne, tako i borba sa njima večna.